dobar dan, mi smo Crow Army, klan iz Combat Armsa. Ovo je jedan kratki clan meč, nadam se da će vam se svidjeti. Ocijenite video, subscribeajte, kao uvijek, ostanite logični. Taman sam ušao. Nemojte se samo pokazivati, aj čekajte. Bjež. Ne se pokazivati, ne smijem. Bojim se. Oj. Dečki imamo neki čudni lag. Ali mislim... Eli, nemoj rašat. Pazi da te ne skine samo. Ne budem. Ali mislim da ne frapsam. Ma ne trebaš propsat, ja ću propsat. Jedan plafta, dva plafta. Nemoj gost. Ne brini. Ne, sorry. Nema vez. Ja, vid Davida. Lud je. A to zašto ne snimam? Povucite se, dečki, molim vas. Okej. Važno je da pobjedimo na ovoj strani, što je. Dobro, lideru. Kako ti kažeš? S kim se ovaj dopisuje, ak ja sam ne znam. Dačo, jebote, jesi glitchao ili šta? Šta? Jesi glitchao od prošlu rundu? Jesam. Pa jebi se. Ja svađam sad tipom. Daću, vrati se. Separe! Bravo. Tako je! Sad je dobio svoje. Bravo, gol. To je bila sreća. Još jednom dobijemo na ovoj strani i win je to. Pazite, u piku je tamo. Nema Jastreb, miče se Jastreb, ne dolazi tu. Ne dolazi mi na oči. Nemoj da te gleda. Pa ružan je. Makni se samo. A nije on kriv što mu je čokolada najdraža, jel? Trojica kod plahte. Kako? Aha, Dobro, kod željeza, kako reći, ko te zove. ma ne, sad sam skužio šta je Kod to. ogrtača. Nemoj ghost! A ne brini. Kak da ne brine? Jesam ja glup, ali nisam ja za to pametan. Nemoj! Jao, majko, budite skino. Mislim most jedan da je prešao. Nije. Nas znatiželja ubija. Bravo, Daću. Bravo, Daću. Još tu dvojica plafta. Ghost, ajde, dođi tu, dođi. A jeli sad me tjeraš, a? Idem ih navući. Jan u sobicu otišao. Jan. Evo ga, pao je. Sorry. Bravo, Daću. Ja moram otići po HP. Idem. Ej, nemojte umrijet. Pazi, jo, ne. Dole snajpa. Gdje je? Ovaj ga je Gdje je ranio. dolje? Mislim da je sad sobica. To, dečki, svak čas. Bravo, bravissimo. Ja, majko, pa to je vi. Jesi ti snimao? Ti, koliko ti snimaš? Pa da, za to onak malo Pazite, hodnik. lagajuće igram. Nekad svi vidjeli ga ligu. Jel on to sad prošao? Gore na krov. Jel neko čuva most? Pa Leave Game je čuvao, ali više ne čuva jer je on odapeo. Jo, ovo je na mostu. Kako ono brzo. Ja ne volim ženske likove snajpa, to ne možeš pogoditi. Uletio mi je u separe. Pazite, na separeu.
Gledamo dva vina. Ušao je na separe. Ok, ja ću ovdje ovak stati, nemam puno šta. Hodnik, dačo, hodnik, oderat ćete. Ghost, naleti ti na ovog u klupicama, daću hodnik. Isus. Jebi ga. Bravo, To- Ghost. To je hodnik. Ne, lag. To! O, bravo. Bravo, Ghost. It's Aider. Gej. Fuck. Samo polako, Rekao znaš mi da se da ti ih manje nisam kilova. postavio. 5, 10, Evo, 13, oni imaju 5, oni 7, mi 13, Fuck, dečka. a daj. Nema veze, ali bitno da imamo na ovoj strani kilove. Tu imamo dva vina sigurno. Kuš, Nemojte ovo nam je bolja strana i onda možemo ih tu dobiti. Sad gled kad ovdje budemo loše igrali jebe. Ja mislim da će biti tako. Neće, ajmo, tišina tamo. Mislim da ću. Stevo dolje ostani. Aj ti. Da, 5 minuta. Tako je! Dobio je svoj. Ghost N2. Ti, Liv, nemoj ići, vrati se. Jao, ne. Bravo. Ja se kod bačve ti je. Ja ću ništit baču. Bravo, Ghost. Taman te se malo navikao na frapsa. Jedan njihova baza tamo gleda na naš balkon, znate ono između. Kaj, tu taj do Srbije. Da. Petak su. Gleda na naš balkon. Dolje njihova, Gost, pomozi. Ne, fuck. Jebo sam se. Tako je. Bravo, Gost. Bravo. Bravo, Svaka čast ljudovi. bravo cure. Ne seri. Ja. Mislio sam na njih. Pa logično. Pomozite Ne. jedan. Puh me skinu. Pa ti se ipak zoveš Ghost Boy, ne Ghost Girl. Isuse moj Bože, no scope, low HP ima. Bravo. Ja i dalje ne kuću svoj chat van. Pitaj Dermera mu. Ali nije mi se hvalio, tak da. Ne znam. On se inače hvali oko toga, po koliko sam dobio na 400 Shit, sati. naša baza. Naša gore. Ghost, još si rekao da zoveš ban da se ja niš ne brinem da ti voliš zabavat ljudi. Lijevo. To Pa da, je. pa rekao sam, nemoj zbriniti, bol me To briga je za ban. 21-13 u kilovima. Evo ga. Tu ti, lijevo. Bravo, jas! Pa da ja treba još ovog zadnjeg skini i ja ću ići crkvu ići svaki dan u nju. Izvadi se 22, ja 13, 9, ma Aj samo otvorite oči, ljudi. Pa cijelo vrijeme sam... Pa stavlj, Evo, tu. e, Popeo si gore na krov. Pa sam da ti ne dođe. I doći ti ovdje niskoro, ne znam, stepeni, ne znam. Aj tu budi. Evo, Leđa. hodnik, trči prema našoj. A jebi. Napetost, gore. Evo ga, Gore, lijevo gore. je. Na kutiji onoj središnjoj. Ja sam se umirio, sakuplja se. imaš ga jastrebe. Lijevo ti je kod plahte, malo ti zašto. Ali dobro, makar nisu dobili kill ono. 21, 22, 13, 9 kilova. Pa, ček, pa 9 kilova smo jači. Nema šanse više. Hoćemo ići plesat pred njim. Vraću bazma ne ušao. Kako sam ga twitchao! Gle, u gliću ima ti. Most dvojica. Imate, pazi. Pos, jedan desno, na desnom prolazu, jedan tu. O, kako ga je skinuo. Bravo, Jastro. Ne vidim ovog na desnom. Bio je tamo. Aha, vidim ga sad. Penje se jedan gore. Nećemo svaljati. Evo ga, Ghost. Evo, gore, gledaj na stepenicama, Ja odite mu sam Pa pomoć. vidim. Aj svi Ne zajedno. mre vas dvojica. Ajdem ja tamo. Tako je. Bravo, Kurs. Ovo je bila izvrsna partija.
Ha. Samo zašto sam ja ostao. Da. I to je sve. Kao prvi. Hvala.